Ja sam Ivan Umašić, imam 13 godina i nisam na prvo očekivao da ću dobiti poziv za reprezentaciju. Bilo mi je drago i mislim da će to biti moj put za napredak u budućnosti i ponos sa tim. Ja sam Niko Romić, igram četvorku. Odbojku trenira već 5-6 godina. Na poziv sam jako iznenađen, nisam ga očekivao i jako me razveselio taj poziv. Vjerujem da ćemo u reprezentaciji uspjeti, da ćemo napredovati znanjem igranja odbojke. Ja sam Ivan Mustapić, imam 15 godina i dobio sam poziv za reprezentaciju, jako sam sretan radi toga. Ja sam Bruno Barać i dobio sam poziv za juniorsku reprezentaciju i nadam se da će biti zanimljivo, super je osjećaj i nadam se da će biti dobro. Ja sam Dujec Cvijović, imam 17 godina. Jako sam sretan što sam dobio poziv od hrvatske reprezentacije i nadam se da ću svoju državu predstaviti u što boljem obliku. Ja sam Nikola Jureta, imam 17 godina. Dobio sam poziv u juniorsku reprezentaciju, jako mi je drago i nadam se da ćemo ostvariti što bolje rezultate na turniru.